Alo? Znači, došao je taj dan. Vidi koliki smo, e. Vidi koliki smo. Znači, moramo da vadimo, da pucamo. Moramo da cimamo neke ribe. Koga ću cimati? Sad ću zove kurvu. Zovi ozbiljno. Alo, kurvo? Halo? Govori šta bi mi radila. Natrala bi te da vrištiš. Jepa, ja ne volim da me plaši. Kurva je tela da me uplaši. Sad ću zovem novu. Alo, dobro večer. Alo, ovdje Živan. Živan? Šta bi mi radila, Živan? Igrala bi se s tobom celu noć. Ma nemoj. Mm-hmm. E pa meni je Šćane rekao devet u krevet. Sad misli ti kurva, tele da me uvali u nevolji. Mamico i njenu. Zovi novu, zovi novu. Ma jok ti ćeš. Alo? Dobili ste broj sunče. Da, šta bi mi ti radila? Ljubila bi te tatice. Šta je bilo? Okej, ovo je bila moja čerka. Ti imaš čerku? Izgleda.